stara planina oko 700 metara nadmorske visine. Na tačno 1 km smo od sela Slavinja. Slavinja se nalazi u srcu stare planine i poznata je upravo po ovome. Čuvenom čudu prirode, kanjonu Rosomočke reke. U dužini od par stotina metara Rosomočka reka se probija kroz ove stene i sve ovo ostavlja jako, jako snažan utisak na svakog ko dođe ovde. Zovu ga čak srpski ili staroplaninski Kolorado, daleko od toga da je veliki, dubok, širok, grandiozan kao Kolorado, ali po ovoj lepoti, verujte, nimalo ne zaostaje. Najveća posebnost ovog lokaliteta Stare planine je u ovom neobičnom izgledu. Kanjon Rosomočke reke se još zove i Rosomočko grlo ili Rosomočki lonci ili ždrelo, a sve zbog jedinstvene kreacije prirode. Reč je o slojevitim ivicama kanjona u kojima se nalazi više proširenja sa virovima koji svojim izgledom liče na kotlove ili lonce. Ove neobične stene okićene su zelenim rastinjem. One su jedinstvene. Između ovako naslaganih strmih stena probija se moćna reka koja upotpunjuje doživljaj. Do same staze, putokaza od samog Slavinja do ovog grla, do ovih klupa i stolova za odmor i same vodenice. Pa, pritegnuta je u međuvremenu ta vodenica i u slučaju kiši nekog nevremena može dobro da posluži da se ono sklonimo na neko vreme. Takođe i ova staza je potpuno čista i prohodna, a tako ranije nije bio slučaj. Napredujemo. Dobro je.